Pa još uvek stečajni upravnik nije objavio oglas o petoj, da tako kažem, prodaji imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj. Očekuje se oglas 21. aprila, s tim što se sada menja metoda prodaje imovine AH Mura 1. maj kao pravnog lica metodom prikupljanja javnih ponuda i možda je ta metoda malo složenija u odnosu na javno nadmetanje, jer samo da podsjetim da onaj ko ponudi više od 50% procenjene vrednosti imovine AH Mura 1. maj, on može da bude i kupac. A procenjena vrednost je 631 milion, to znači da bi budući kupac trebao da ponudi 315 miliona i 600 hiljade dinara da bi mogao da bude kupac. Ukoliko je najbolja ponuda ispod 50% procenjene vrednosti, stečajni upravnik mora da zatraži saglasnost odbora poverilaca, a složit ćete se sa mnom, odbor poverilaca sigurno neće dati saglasnost, jer u njihovom je interesu da se proda po što većoj ceni kako bi naplatili u nekom većem procentu svoja potraživanja. E sad, to me interesuje, šta ukoliko ne prođe peta prodaja i na koji način će se onda namiriti potraživanja? Ako ne prođe i peta prodaja, odnosno bude i peta prodaja neuspešna, znači stvar je u rukama stečajnog upravnika. On sada može da odluči i o nekoj novoj metodi prodaje, ali o tome, kaže, mora da zatraži saglasnost odbora poverilaca. Evo, primjera radi, može da se opredeli za neposrednu pogodbu, ali u tom slučaju mora da ima saglasnost odbora poverilaca. Ili može da se opredeli da se imovina prodaje po delovima, ali je vrlo teško ako se prodaju hale, jer on polazi od toga da je stečajni upravnik i da je u njegovu interesu da se celokupna imovina proda i da okonča stečajni postupak. Lako je prodati hale, ali ko će kupiti tamo fudbalski teren, ko će kupiti upravnu zgradu, i to je veliki problem. Muzej i tako da. E sad da vas pitam, ukoliko sve to ne prođe, a bilo je ponuda, znam da je iz gradske uprave i nekih zainteresovanih da AH Mura 1. maj uzmu pod zakup, zbog čega stečajni upravnik beži od toga? Ja se ne bi upustao u to, ali iz razgovora neposrednog s njim, on polazi od toga da će možda budući kupac, s obzirom da se radi o mašinama koje su, da tako kažem, zastarele, možda tražiti da se sve mašine koje se trenutno nalaze po halama budu izbačene iz hale, a da budući zakupac donese svoje mašine, i on se plaši da ta imovina polako neće da se rasturi, jer nema on dobro obezbeđenje koje bi moglo da zaštiti tu imovinu. Ali možda će se opredeliti u narednom slučaju ako se ne proda imovina i za zakup. Da li vi smatrate da trećeg rešenja nema? Pa, najverovatnije da trećeg rešenja nema, i mislim da je najbolje rešenje, ako i ova ne uspe, da se ide u zakup. Ali kažem, stečajni upravnik je neprikosnoven i on o tome odlučuje. Mi možemo i gradska skupština i mi iz sindikata da imamo svoje mišljenje, ali ipak on odlučuje. Ja razgovaram sa njim o svim mogućim scenarijima, opet on kaže, Rođo, ja sam taj i ja odlučujem o tome. Dobro, nad njim stoji Vlada Republike Srbije i on sigurno sam ne donosi odluke. Ne, on obaveštava samo agenciju, jer za razliku od društvenih firmi gde je stečajni upravnik agencija za licenciranje stečajnih upravnika, ovde se radi o privatnom preduzeću i on je isključivi gospodar. On samo obaveštava agenciju i agencija vrši nadzor nad njim da li on radi u skladu sa važećim zakonskim propisima.